Dami i gospodo, dobar dan, ovo je Život u trendu i evo, otkrićemo vam lagano, kamera će otkriti gde se mi to nalazimo. Nalazimo se pored mora u jednoj od najprestižnijih marina u ovom regionu, Porto Montenegro. Kao što vidite, ovde zaista ima puno parkiranih glisera, katamarana, malih jahti. Pretpostavljam da su one najveće tamo u onom nekom tamo trećem redu, ali mi ovde nismo došli zbog jahtinga, nego smo došli zato što se održavaju dve interesantne manifestacije koje će okupiti mnoge poznate ličnosti u potrazi za dobrom zabavom. Poznate ličnosti što iz Beograda, što lokalne odavde, iz Crne Gore. Među njima tu su Tanja Bošković, nju sam već videla, Milena Vasić, Tamara Paunović, Nigor, Ana Stanić. E pa vidjet ćemo kako se oni zabavljaju na otvaranju jednog fenomenalnog kluba, bar me obećavaju da će zaista biti fantastičan i ekskluzivan, i na Super Wine festivalu. Ja sam sigurna da će ovo biti jedan fantastičan brak. Sloboda bez odgovornosti i nije sloboda. Igra stakla, sjenki, cirkuska šatra. Da li ja uopšte smem da se udam? Mi vežbamo da budemo bolji. Žene sebi postavljaju doista vrlo visoke ljestvice. Ja nemam osjećanje da sam uspešna. To su te crnogorske majke. E se izlažete suncu. Moram da primetim da zaista fantastično izgledaju ambijentalne celine i sve ove lepe zgrade ukrašene zelenilom ovde u Portu Montenegro. Ima lepih restorana. Jedva čekam da okusim nešto od specialiteta u njima i da vidim kakva je atmosfera, jer zaista deluje evropski. A mislim da je i šoping zadovoljavajući, barem za ove letnje potrepštine. Samo moram da se uverim da li su cene dostupne domaćem potrošaču. I o tome će vas obavestiti u toku ove emisije, ali me veseli što iza sebe vidim gotov, skoro gotov, nije još gotov, hotel Regent, koji će imati 5 zvezdica i koji stvarno izgleda dobro, kao da je tu bio, što kažu, 100 godina. Ovaj stil mu je takav, a kao da je sada samo renoviran. I to je takođe lepa vest da se u našem regionu podižu lepe građevine koje će ostati za dugo i dugi niz godina, poput onih kamenih primorskih kuća koje sada gledamo i kojima se radujemo kada dođemo negde na more. I pre nego što vas prepustim ludom letnjem plesu ili ti ludom noćnom programu i Super Wine-u, idem tamo, ako vidite iza mene one plave separe, idem na večeru sa celom onom ekipom koju sam vam najavila, koju ćete kasnije videti ovde na Lidu u Porto Montenegru, a među njima su mnogi ličnosti koje ćete prepoznati. Krče mi creva, požurit ću pre nego što mi sve budu pojeli. Tamara, čao. Ćao. Ti si na ravnom i ja sam na ravnom. Ali ti si top model. Ali ti si top model, trebalo je da obavim štikle ipak. Ne, divno izgledaš, stvarno divno izgledaš, prezgledaš. Hvala, takođe molim kameru da to i dokumentuje. E, dobro. I ti isto u tim Valentino cipelicama. Ovoj. Jao, vidi kako se slika ovde. Gle, molim te. To je ta atmosfera ovde na Super Wine-u, na bazenima Lido u Porto Montenegro. Kaži mi, da li je zabava već počela, iako se Skaramanga još nije otvorila, nego će kasnije. Jeste, zabava je počela. Kako je bilo plesati? Naporno? Jao, jako naporno, moram priznati, stvarno. Ja sam mislila da nemam dve leve noge, da imam ritma i da, tako bar moji prijatelji kažu, da znam da igram, ali kad sam ušla u sve to, jako naporno, koreografije su bile teške. Ali nekako uspela sam, u smislu da sam pobedila samu sebe, negde sam uspela i da uradim sve te podrške sa čuvenim Milanom Gromilićem i sreća sam što sam bila u svemu tome, pre svega što sam upoznala divne ljude
I definitivno sam bogatija žena. I lepo izgledaš, odrazilo ti se na licu, nekako si ispunjenija nego pre. Da, hvala, hvala, trebalo mi je to. Kako si sad nekako nasmejana i vedro, jedno vreme si mi bila nešto potištena. Pa moguće, da, desilo se to nešto lepo. Malo ti bilo možda dosadno. Tačno, da, avantura. Jer ono, ples, to je muzika, koliko god je teško, ipak oplemenjuje, jel da? Definitivno oplemenjuje i to onako ispunjava u svakom smislu. Dobro, kaži mi šta sad najradije igraš? Kad odeš u diskoteku, jel znaš šta je ono obično da džuskaš ili odmah kreću salsa, valcer? Ne, ne, obično džuskam, imam taj neki svoj ples. Ali moram priznati da mi je najljepši ples bio sa Sašom Vidićem, Sarsa, čuvena, i tu sam stvarno uživala. Ludi letnji ples. Da. Idem da nađem Milana Gromilića, a mi se još vidimo u Beogradu da nam pokažeš one tvoje majice koje kreiraš. Jeste, i tebe čekaju. A, može, može, zašto da ne, leto je počelo. Jeste. Pošto sam ovde u društvu devojaka i žena koje su elegantne, visoke ili na štiklama, rešila sam i ja da se restilizujem iz Japanki, pošto kasnije nas čeka otvaranje kluba, a tamo će biti ludog plesa, tako da svi mi koji nismo ovako profesionalci, ali to vežbamo za svoju dušu, takođe možemo da se pokažemo. Anči, ja jedva čekam. Ti plešeš svoje koreografije, jednom si nas u životu u trendu vodila na pripremu za koncert. Tako i moram da priznam da to radim redovno kao vid svoje rekreacije, a naravno kada dođe situacija da je to, da imam pripremu novog albuma, odnosno da imam novi album, da imam nove spotove, onda se to pretvori u jednu ozbiljnu pripremu koreografija. To se sada upravo i dešava. Što je za tvoj stomak odlično, naročito za te bele haljine, vidi se, vidi se da vežbaš. Baš sam razmišljala kako je obavezujuće kad imaš ovakvu haljinu, jer ako ideš na večeru pa se prejedeš. Kao u mom slučaju. Pa i u mom, boga mi, onda moraš da vodiš računa da ipak razmišljaš više nego što bi razmišljao da imaš crni sako i ne znam, farmerke. Ni levo, ni desno, ja ne znam kuda krenem, šta god da uradim, pomislim na tebe. I to je tvoja kreacija, ta divna sirena? Da. Ovu haljinu, moram priznati, večeras prvi put nosim i između ostalog sam je obukla. Prvo, na moru smo, tako da mi se sviđa da budem u belom, vjerojatno si i ti tom logikom u belo. S druge strane, ona je toliko udobna da mogu u njoj i da igram, da se krećem, tako da, pošto je duga noć pred nama. A i lepo ti stoji. Hvala, onda se osjećam potpuno udobno i spremno za sve što predstoji večeras. Dakle, belo, to je taj styling za leto. Pa da, naročito ovde za ovaj Puro Beach ili već kako se zove. Dobro, jel stižeš da radiš nove haljine ili si više posvećena muzici u poslednje vreme? Pa u poslednje vreme, moram priznati, sam više posvećena muzici. Imam možda dva nova modela, ali i ovi koji su već postojeći ne izlaze iz mode zato što nisu podložni, to su neki klasični modeli koji nisu toliko podložni promeni trenda. Ono što je sada meni drago, to je da je napokon se desio izlazak, izašao je moj best of album sa 12 mojih omiljenih pesama sa svih mojih proteklih 5 albuma i jednom novom, a u pripremi gotovi je novi album koji će izaći u septembru. Tako nekako bilo je da li će izaći pred leto ili u septembru i na kraju sam odlučila da to bude u septembru. Dobro, znači puno posla pred tobom za dugo toplo leto. Hvala ti, želim ti dobru zabavu. Idem tamo do Nigore i Tanje Bošković, vidim da su i oni tu. Super, pozdravi ih. Ćao. Hoću. Oh, ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Čekaj, prvi mi je Nigor ovde na redu, ali Nigore, samo čao za početak, dobro večer. Ćao, kako si, dobro, komšinice? Komšija, odlično. Komšo, što činiš? Evo ništa, pijem vina, uživam u crnogorskom primorju i tako. Baš neobičan ambijent za tebe. Međutim, vratit ću se ja tebi, ali moram Tanju. Prvo, Tanja, jel nije problem da ustanete zato što toliko dobro izgledate i vitko kao devojčica da sam ja morala to da pokažem gledaocima? Da, te devojčice od 61 godinu su mi omiljene. Slušaj, kad porastem želim da postanem takva devojčica. Hvala. Staju zvezde, mio se gasi sjaj. Srce mi već dugo sluti, svemu će doći kraj.
vitka, tanka, gipka, vedra. Da, sve preterano. Sad treba malo da se odmorim od vitkoće, od svega, da se odmorim, da danem dušu i da stavim naočare i da vas vidim napokon. Dobro, dobro, da te bolje vidim. To je iz Crvenka pica. Pa ja to sam... ste vi! To sam ja. Ali ja... televiziji, aha, Pink. Jeste vidi ona Svetlana, jeste? Malo pre neko rekao, javi se Svetlani Dakić. Manjevina, manjevin. Igor, odloži tu čašu, ovo je prepodnevni šov, iako je sada večer. Nije za djecu, nije, ovo je voda. Nije za mlađe od 18 godina. Ovaj, Tanja, kako ste mi? Uživam. Jeste stizali da radite predstave? Gledam predstave, sinoć je bio Atelje 212. Sutra uveče dolazi Zločin i kazna iz Zagreba i Zlatko Sviben je radio i ja ću ga videti posle 20 i nešto godine i to mi se radujem. Govorite o gradu teatru? Govorim o purgatorijama. U žiriju sam purgatorija ove godine i gledat ću mnoge predstave. Neke su iz Beograda, neke su iz Zagreba. To je regionalni festival i lepo je i ima divnih događaja, ne samo pozorišnih, nego i likovnih i muzičkih i uopšte živi se bogato u Tivtu ovih dana. Moram samo da vam kažem da sada izgledate bolje nego pre jedno 5-6-10 godina i da vam ta vitka linija stvarno dobro stoji. Pre 10-6. I Zlatko će sutra kad dođe da se oduševi. Koji Zlatko? Pa što vazi iz Zagreba. Mislim, Zlatko Stefanovski. Šalim se kao to je bio jedan laps Zlatko Stefanovski, mesto Vlatko Stefanovski. Zlatko iz Beograda, iz Zagreba. I Svetlana Dakić. Lijep mi je dan, u kola svira hit, idem pivo popit, malo mozak razbistri. Lijep mi je dan i baš me briga, što jutro sam se na lijevu nogu diga. Dobro, Nigore, s tobom uvijek zabavno. Kada si bio do Kotor? Ne, ali je majka došla da me obiđe. Došla te crnogorske majke, da, da. A ne dostaješ je. Rekao, majko, doći, ja sam vam u hotelu preko puta, pošto je ovo dobro, te mi smo bili u hotelu Splendido. Rekao, doći, majko, ne vjerujem ti ja ništa. Pa ona sjela u kola i došla. Jel ti dala odobrenje da se ženiš? A, jest. Blagoslov. Jest. E, pa dobro, to je važno. To jest. Mislim, pretpostavljam da bez tog pitanja ne možemo da prođemo sad u skorije vreme u intervjuima s tobom, jel? Čekaj, beše zakazano, čitala sam u Hello. Pa zakazano jeste kad se kum vrati sa broda. A to je za 2 godine. Nije, nije, nije. Sad mu je manji ugovor. I bude pun ko... I bude pun ko brod. Dobro, Tanja, znači oni uvek nađu neki razlog zašto još uvek ne mogu da se žene. A ne, ja sam sigurna da će ovo biti jedan fantastičan brak. Znate, ja sam upoznala Nigorovu verenicu, to je jedna izuzetna žena i zaključila sam iz njegove veritbe da mu se ja dopadam. Sad ću da kažem i zašto. Sloboda bez odgovornosti i nije sloboda. Da li ja uopšte smem da se udam? Mi vežbamo da budemo bolji. Žene sebi postavljaju doista vrlo visoke ljestvice. Ja nemam osjećanje da sam uspešna. Jel se izlažete suncu? Ja sam 2012. godine u jesen osetila naglo opadanje kose. Bila sam očajna. Nisam znala šta da radim, međutim, videla sam na televiziji reklamiraju Erva Matin preparat. Otišla sam, kupila sam losion i šampon Erva Matina i upotrebljavala sam po upustvu. Već u prvom mesecu meni nije više opadala kosa. U drugom mesecu sam osetila da je meni kosa počela da raste. U trećem mesecu, kad sam napravila razdeljak, ja sam već imala kosu koja mi rasla kao trava. Erva Matin Power Lotion uspešno zaustavlja opadanje kose i obnavlja folikulu dlake za ponovni i intenzivniji rast kose. Deluje tako što širi periferne krvne sudove, poboljšava dotok hranjivih materija i kiseonika do korena dlake. Sprečava štetno dejstvo hormona na koren kose i pospešuje rast kose čak i kod osoba sa nepovoljnim genetskim predispozicijama. Otklanja perut, masnoću i gljivične infekcije vlasišta. Erva Matin Power Lotion je prirodan preparat, nema kontraindikacije i mogu ga koristiti i muškarci i žene svih uzrasta.
Erva Matin Power Lotion i Erva Matin Šampon pravo rešenje za vašu kosu. Nabavite u apoteci ili svakog dana putem telefona. Daleke jecaju zvezde, mio se gasi sjaj. Već dugo služi, će doći kraj. Igrajmo taj tango smrti, kao nekada pre. Samo ne zaboravi me. Dietrich. Znam, Lili. Njegova buduća supruga i ja ličimo. Razlika je 40 godina, ali bože moj, ličimo. U vašu korist. Ne. Ona je zaista prava lepotica i anđeo i jedna stvarno izuzetna žena. Pa s obzirom na to da ličite, mislim, sasvim okej. Realno ste drugačije nije ni moglo očekivati. Dobro, jel imate vi mene nešto da pitate? Ono za kraj. Jesi probala neka vina? Pa ovo je prepodnevni show, tako da nisam. Najbolja su ti ova slovenačka ovdje, pošto ti je 70 eura boca. A, dobro, znači to su skupa. Pa to, oko para, toko muzika. Samo sam može sebe promijeniti, ići dalje, granice pomjerati. Nema nikad da ti date smore, slijedi svoj kurs i glavu gore. I bit će bolje, i bit će bolje, široko ti bolje i mirno ti more. Izlažete suncu? Pa, umereno. A vi? Ne. Ne preporučujete? Pa, treba se izlagati suncu u ranim jutarnjim satima. Znači, kupanje između 7:30 i 9 je vrlo zdravo, šetnje vrlo su zdrave, divno je biti na suncu, ali samo na mladom suncu. Da, ne, nikako čvarenje i pečenje, ali tako? To za ove turiste. Da, vi primorci, vi ste oguglali. Znaš kako kažu, ono, kad vidiš mještan, kad vidiš bijeloga čovjeka, znaš da je mještanin. Nema vremena da ide na more. Mi sjedimo u ladi i pijemo pivo. Onaj Ferdinand, onaj bik što miriše cvijeće iz podrveta. Dobro, Nigore, zove nas na svadbu, molim te, nemoj da zaboravim. Hoću, ekskluzivno. Život u trenu. Da. Pozdravljam vas, idem dalje da vidim koga još ima ovde na bazenima Lido. Tu su neki poznati, slavni i bogati. Ima i bogatih, ali nisu slavni. Dobroveče. Dobroveče, niste na Hvaru. Kako ste, nismo. Ovo je čuveni Jurica sa Hvara. Da, ali smo u Crnoj Gori. Pa vidim da smo sad u Crnoj Gori, pa se čudim. Kad ćete vi doći u Hvar? Na leto. Ja, može? Može. Ili još ima smeštenih kapaciteta tamo? Naćemo za vas. E pa to, baš sam htjela da vam se javim. Jurice, gde je bolje, ovde ili na Hvaru? Na Hvaru. O, znala sam da ćete to da kažem. Pa čujte, mi nemamo puno novaca da bi bili tu. Kažite mi koje specijalitete, jel spremate nešto od jela večeras ili samo piće? Ne, već smo sve pojeli. Au. Sad smo, zakasnili ste malo. Jurice, pošto ste vi čuveni kuvar i vlasnik jednog čuvenog restorana u Hvaru, dolazite i u Šaran na Hvarske dane, da li je onaj stereotip belo vino uz ribu, crno vino uz meso stoji ili tu može da bude izuzetaka? Pa to uvijek stoji, to je, tako je najbolje, ali izuzetaka ima, možemo i crno s bijelim i bijelo s crnim. Znači može i crno s ribom i bijelo s mesom? Da, crno sa plavom ribom, a bijelo sa bijelom ribom. Ome du souffrance, pourquoi s'acharne tu recommence? E pa šta da vam kažem, ima ovde frajera, poznatih, zgodnih, okretnih. Zgodnih. Prepoznao si se, Milane. Nismo se napili. Vlada se prepozna u ono dobre koreografije, jel da? Pa jeste, da. To, ja i Milan smo sarađivali na ovaj Survivoru. Učio me dosta stvari, tako da. Imali smo hit. Podsjeti me, molim te, kako je bila? Pa ne mogu sad. Poslijemo kad sklone kamere. Kaži mi, kada odete u diskoteku zajedno, koji bolje igra? Vlada. Vlada? Ne, definitivno. Stvarno? Ne, pa. Ima neki freestyle? A, svoj posebni, autentični. To je taj čuveni vračarski stav, razumeš? Vlado, kakav je to stav? Kreni se malo prema kamere. On bolje izgleda. To je ponovio. U klubu, da.
to. Ti bolje igraš. Podelili smo tako, da, podelili smo tako. Ja, Vlado, ja, ovo... Ja kako šetam pista, da. To. A jel džuskaš malo kao ono, praviš se važan? Pa ne. Ne. Jel igraš ti uopšte u diskotekama, pričaj mi? Pa, onako, retko kad. Da. Ako me ponese, ako me ponese atmosfera. Ako sam u dobrom društvu, onda da. Ali šta onda izvodiš? Neke vratolomije, nešto, neke ne, baletske? Ne, želim da ostavim ništa, ne želim nikakav utisak da ostavim, želim samo dobro da se zabavim. Da, a jel možeš? Volim da ostavim na sceni, a da. U diskoteci za sebe. Profesionalni plesači mogu li uopšte se zabavljaju u plesu? Naravno. Pa, pazi, to ti je, em što ti je profesija, em to voliš. Kad kažem u plesu, hoću kažem u diskoteci. Razumem, razumem, da, apsolutno je to, ovaj, Nema tu poređenja, znači ako voliš da džuskaš i ako si na sceni, nije bitno gde se nalaziš, bitno je samo da džuskaš. Da. Vlado, jel ti, volela bih kad bi mogao da skineš taj blazer, ja sam te danas videla na plaži i ovaj, to je stvarno, imaš onih šest six pack, jel to bilo teško napraviti? Vidi, ja stvarno treniram ceo život, tako da nije, ja samo održavam, ne pravim ništa, samo održavam već godinama i to je sve, boks treniram i ovaj, teretana, tako da... Plešemo, da. Treniramo i to je to. Prosto mi sad žao, dragi gledateljke, što to ne možete da vidite, ali bilo je dovoljno fotografija, jel? Ma nema, to je Photoshop, nema to. Ne, ja mogu da potvrdim da nije Photoshop. Šta radiš u poslednje vreme? Jesi u poslu sa klubovima i restoranima ili više modeling? Ne, sve manje i manje modeling, već iz godinu u godinu, što valjda što sam stariji, to me sve to manje i manje zanima. To mi je već, mislim, od uvijek mi je to bio hobi, a pogotovo sad. Uplovio sam u te ugostiteljske vode i super se snalaze, mislim da mi dobro ide. Evo, terasa stvarno radi odlično. Večeras smo, evo, čujem da smo krcati, javljaju mi da je baš prepuno i da je lepo vreme u Beogradu, tako da mi je baš drago da to čujem. Mislim da pravimo, da smo pronašli dobitnu neku kombinaciju, da znamo šta ljudi traže i šta ljudi žele, ti ljudi koji nas prate već celu zimu i sada leto, mislim da pravimo pravu stvar i baš mi je drago zbog toga. Sara Jovanović promenila je frizuru, ali ostala je dosledna crvenom karminu i evo čemu još. Osjeću dosadna tome da naglašavam svoje usne, isto tako sam verna svom mirisu, svom parfemu, omiljenom BU. Prošli put sam te mučila sa crvenim karminom, ovaj put mogu da te naprskam ako želiš da osjetiš. Uvek sam spremna da probam nove stvari. Znam nisi sam pa te blam da se pustiš sada, ovde su svi koji ti poludeli. Imam još jednu veoma važnu poruku, to je da će biti organizovana Bio in Action Rolerijada 6. jula. Istim toga što ćemo se tog dana družiti, pobednica će imati priliku da izađe na večeru sa mnom, što mislim da je super. Eto, ako se bude svidala pesma, moći ćemo da pričamo o njoj i da mi kaže ko su njene utiske. Će dobiti možda neki parfum, dezodorant? Da, svi učesnici će dobiti bio proizvode, a glavna nagrada će biti večera sa Sarom Jovanović. Ma koga briga, ko je ovde ko? I taj noćni život i sve te devojke, jel te ostavljaju na miru uopšte u tim tvojim klubovima i restoranima koje vodiš? Ostavljaju me na miru, ostavljaju. Jel ti mnogo prilaze, baš onako sad ono objektivno? Vidi, ja ili se ustručavaju? Ja se uvijek trudim da ja budem taj koji prilazi devojkama, ne one meni, tako da. A ti polazi za rukom, od silne navale. Pa tu i tamo, zavisi, zavisi kako mi je veče, ali tu i tamo. Da, kaži mi, da, pošto si poželjen muškarac, zabavljao si se sa poznatim i poželjnim damama, kaži mi, da li ti je to onako, da. Ovako podiglo, da kažem, harizmu, odnosno potražnju među ženama? Kakav je to utisak? Pa, iskreno, prvenstveno devojkama, ja sam to rekao nekoliko puta, da devojkama nikad nije bilo važno da li sam ja zauzet ili nisam zauzet, one su... kada su želela da startuju, one su to radile nezavisno od toga, nezavisno od mog emotivnog statusa. Nisam razmišljao tome da li mi je sad to povećalo ili nije. Mislim da je potpuno isto. Jesi se osjećao nekad kao da žele da zabeleže recku, da tako kažem u žargonu, sa tobom?
S obzirom na to da im nije bilo važno da li imaš devojku, nego samo eto tako. Pa, na šta, nisam tada razmišljao o tome zato što sam jednostavno imao, bio sam zauzet u tom trenutku, onda nisam ni ulazio u dublju konverzaciju, niti sam mogu da provolim da li želim recku ili nešto treće. Ili trofej, da, možda je to lepše eto, reći. Ali, ovaj, eto to je to. Sada trenutni emotivni status, nisam pratila tabloide, možda ima nešto novo. Nisam ja pratio tablite, možda ima nešto novo, saznat ćemo sutra. Ja saznam isto kada i ti. Sve ide super, sve ide baš onako po planu, ide kako treba. Dobro, gde ćeš na odmor? Pa, znaš kako, trebalo bi da sa prijateljima iznimo neki jedrilicu, pa da krstarimo malo hrvatskim primorjem, to smo mislili grčkim, vidjet ćemo, to mi je neki plan, vidjet ćemo kad dozvole obaveze svima nama. Lepo se provedi, idemo mi dalje malo ovde u Porto Montenegro da vidimo kakva je zabava. Da li se otvorila Skaramanga? Ajde, vidimo se večeras tamo. Ponela sam svoje dancing shoes. Na crvenom tepihu nismo ni u Saint-Tropezu, ni na Ibici, ni na Mikonosu, nego u Porto Montenegru, koji će biti ozbiljna konkurencija ovim letovalištima, barem što se tiče zabave, jel da, Danilo? Vjerujem da da, Skaramanga je tu konačno ovog ljeta klub u Porto Montenegru, nešto što smo dugo čekali, kao što si sama rekla, dobra konkurencija velikim svjetskim ljetovalištima, čini mi se. Dobro, Danilo Kalezić, PR Porta Montenegro, moram da kažem da lepo izgledaš večeras, baš si fancy za ovu zabavu. Hvala, također. Ti si uvijek fenomenalno obučena, ikona si stila, to već svi znamo i drago mi je da si ovdje večera sa nama. Hvala ti, nisam ovom prilikom htjela da pecam komplimente, ali zaista baš ti se lepo sredio, sviđa mi se ta leptir mašna od satena u toj boji, baš sa tim crnim modelom i sigurno sam da ćemo dobro otplesati ovdje u Skaramangi večeras. Pa vjerujem da hoćemo. Klub je onako malo edgy, zbog toga sam i htio da napravim malo drugačiju odjevnu kombinaciju, nešto što meni možda i ne priliči u svakodnevnoj, da kažem, poslovnoj komunikaciji, ali smo htjeli da napravimo malo i drugačiji. Sama Skaramanga tema je malo burleska, malo igra svjetla, malo igra stakla, sjenki, cirkuska šatra, nešto malo drugačije od onoga što smo navikli na Crnogorskoj obali. Vjerujem da će svi koji budu naši gosti tokom ljeta zaista imati odličan provod. Dobro, Danilo, hvala ti. Idemo da vidimo kakva je zabava u Skaramangi. Idemo da vidimo. Pašticada i kako se to jelo priprema, vidjet ćete za nekoliko trenutaka, a meni je zadovoljstvo da se malo prošetim na Hrabrom Petrovcem, pošto ono što obično znamo od Crnogorskog primorja, to su budva i u posljednje vreme divac, zahvaljujući Portu Montenegro, ali evo sada prilike da se malo setimo još jednog bisera Jadranske obale, a sve to u okviru manifestacije Full Feel ili potpuno osjećaj koji je turistička organizacija ovog regiona za ovo leto predvidela. U trendu, evo nas na moru, ali ne u Splitu. Doris, čao. Dobar dan.
tebi i svim tvojim dragim gledalcima. Aha. A mislim da ih imaš jako puno. Jer zadnji put kad smo se susrele, ja sam se oduševila, a također i mnogo mojih poznanika i prijatelja, tako ako ništa, evo imaš vjernih gledatelja u svima nama. Ti ćeš učestvovati u pašticadi, jednoj tradicionalnoj, jel znaš šta je pašticada? Kako ne bi znala? To je isto i u Dalmaciji tradicionalno jelo, ali zgodno si rekla ti ćeš učestvati u pašticadi. Pa dobro, ti ćeš pevati povodom tog događaja. Petstotina porcija, 80 kg mesa, 30 kg pašte. Na tradicionalan način svake godine otvaramo sezonu zahvaljujući turističke organizacije Budve. Mi pomažemo kao udruženje šefova kuhinja. Napravljena pašticada po domaćoj recepturi, onako autohtono kako je to specifično za ovo podneblje. I moram da kažem, jako velika sreća. Razlog je sljedeći. Puno ljudi se vratilo od prošle godine da proba našu pašticadu i da ponese jedan utisak koji je jako interesantan. Pored pašticade dijelimo i lokalne poslastice, patišpanje, ruštule, priganice i kao što možete da vidite, interesovanje je zaista veliko, ali i količine su velike, tako da mislim da će svi biti u mogućnosti da probaju ono što smo danas za njih pripremili. A kako je krenulo, ja bih rađe s njima malo. Aha, jesi spremala nekad pašticadu? Pa ja uvijek otvoreno kažem da ja nemam pojma o kuhanju. Nekako me život vodio na neke druge strane, nije se stizalo to naučiti tako, a kad se još pogotovo stavim sa ženama iz moje obitelji, onda je bolje odmah kazati da nemam pojma ništa o tome. A one toliko sve znaju. Toliko su vrsne kuharice i stvarno, počeš od moje mame pa ne znam, sve nadalje, moje zaove, od supruga, sestre isto su majstorice svog zanata. Po tebi se i vidi da ne voliš mnogo da kuvaš, pošto si i dalje vitka, a suprotno tome žene se obično kako godine prolaze sa više goje, ali dobro, ti si imala i neki zdravstveni problem, pa onda između ostalog i zbog toga, ali tako, nije da sad mi hoćemo da izgledamo pretjerano mršave, to nam je prirodno stanje. Ne, ovo je teška patnja. Dobro, dobro. Ja jako cenim kada žena prizna da ne zna da kuva. Znaš, zato što većina žena se, naročito i sa javne scene, toliko predstavljaju savršenim, da je to već počelo, znaš, onako da prosto jednog običnog gledalca stavlja u frustraciju. Ta slika savršene žene koju nam medije šalju. Kako ti to vidiš? Pa, kao sve su super, pa i domaćice. Znam. Ne samo da izgledaju fenomenalno, da su od ranog jutra aktivne i efikasne, nego još pored toga ne da kuvaju. Da, točno znam što me pitaš. Pa meni se čini puno, u pravu si, ali dobro, eto, svaki ima pravo se predstavljati kako želi. Ja nekako ne vidim kad je nastao taj problem da ja budem ja, da mi budemo mi. Ali dobro, mogu shvatiti da neko želi biti bolji i tako, ali mi se čini da bi onda možda bilo bolje raditi nekako na sebi pa nadodati tu neku dodanu vrijednost, jeli? Nego tako kroz priču. Ali puno veća mi se čini opasnost kad gledam po svijetu. To je valjda negdje u Americi doživjelo svoju kulminaciju, pa već pošlo prema opasnome natraga, to je kada se prema tom savršenstvu, androginom, potpuno jednom nestvarnom tijelom žele približiti. Sada već, evo, i muškarci, kako vidim. Na sebi rade, ja bih rekla, zločine. Jer je za mene... Ono bilduju telo? Pa ne to, nego kada rade, recimo, ljudi razne zahvate koje onda dovedu do apsurda. Gdje ljudi već izgledaju kao
nešto prestrašno, je li? Neka stvorenja koja nisu ljudska bića. Tako je, ali čini mi se da je to opasno. Zašto? Jer šalje poruku da takav treba biti. A ja ne znam tko je to zadao, valjda osim one lutke Barbie koja je izlivena u plastici, ja ne znam ko je drugi još mogao postaviti takve nekakve, jeli. I sad onda mi bude žao kad mladi ljudi se povode za tim, pa se bave time, pa razmišljaju o tome umjesto da možda unapređuju, ne znam, neku kvalitetniju stranu svoju. Evo. I da neguju svoju prirodnu lepotu, sad više lepota ne izgleda prirodno. Pa za mene je svaki čovjek lijep, ljepotan, svaki čovjek koji postoji. Jer ja sam se barem milion puta uvjerila da ono što sam ja mislila da mi je lijepo, takvo me ne vide ljudi. Da. Dakle, nešto što sam možda ja mislila da mi sjajno stoji i da mi je nešto, takvo me ne vide drugi ljudi. Dakle, to je očito subjektivna stvar. To je očito nešto što je stvar doživljaja. Nismo samo slika, slikovnica. Da. Imamo još puno predivnih sadržaja. Narodno izdanje emisije Život u trendu hoću da posvetim nama ženama i to iz ugla uspeha. Sve smo uspešne bez obzira na to da li smo samo majke, samo supruge, samo sestre ili smo menadžerke nekih firmi ili poznate ličnosti. Ali da li se zaista i osjećamo uspešne i šta nam je sve potrebno da se osjetimo uspešne? Da li nam je možda za to potrebna potvrda muškarca ili je presudno očekivanje naše okoline? I da li su to predrasude kojih treba da se oslobodimo i da jednostavno sledimo svoje snove da bismo bile još uspešnije, odnosno da bismo se još bolje i srećnije osjećali sa svim tim uspehom koji ide, bez obzira da li je on delimičan ili sveobuhvatan. Pokušat ćemo da saznamo narednih minuta u razgovoru sa interesantnim i pametnim ženama i kroz rezultate jednog vrlo korisnog i dobrog istraživanja u okviru projekta A-lista, a koje bi trebalo polako da nam menja pogled na svet. Slažete se da je krajnje vreme 21. vek da promenimo pogled na svet. A uz našu temu podsjetit ćemo se i inovativnih, hrabrih žena koje su omogućile da vozimo kola, ali i svemirski brod, da se školujemo, radimo, biramo na izborima, ali i da budemo izabrane, učestvujemo u privredi ili nauci samostalno i pod svojim imenom. Na letnjem forumu A-liste jedna od učesnica je Dragana Jovanović, najširoj javnosti poznata kao life coach, ali ujedno i pravnica i majka dve odrasle ćerke i supruga. I ovako, kada komuniciraš sa ženama koje dolaze kod tebe, bilo na jogu, life center ili na neke konsultacije o svom životu, sa uspešnim ženama, da li one sebe doživljavaju kao uspešne i šta ih u tome ometa ako ne? Pa, retko žena do za sebe kao neko opis, kao svoju ulogu u životu zamišlja sebe kao uspešno. Ona uglavnom ima jedan holistički pristup tome, tom uspehu. Da li je ona poslovno uspešna žena, da li je ona privatno ostvarena, da li je ona dobra majka, da li zna da kuva. To su sve neke stvari koje ulaze u opis žene koja sebe doživljava uspešno. Znači, svaka bi žena kod nas željela da bude ostvarena na svim poljima. I onda tu imamo jedan obično burnout. Znate, žene su u burnoutu već samim tim kada počnu da rade uspešan biznis. Znači, sindrom sagorevanja u poslu. Sagorevanja i u poslu zbog toga što one nemaju vremena da se odmore. Ako vi imate porodicu, dete, domaće zadatke, nabavku, spremanje, vi nemate kada se resetuje od tog posla. Znači, vi praktično sa jednog posla prelazite na drugi posao ili ste u situaciji da niste adekvatni suprugu ili ako je brak u pitanju ili uopšte pitate sebe ako ste ostvarili neki poslovni uspeh pre nego što ste se žena udala, ona postaje devojka, ona postavlja sebi pitanje, ok, da li ja uopšte smem da se udam? Kako ću ja sa ovim tempom sutra moći da rodim dete? Da li ću ja ako rodim dete biti i dalje uspešna na poslu? Da li ću moći da ostajem prekovremeno da radim? Da li ću biti u situaciji da kada se sa porodiljskog vratim, da budem
i dalje na ovom, na ovom mestu i na ovom poslu na kome sam sada. Reč emancipacija je latinskog porekla i znači osamostaljivanje ili oslobađanje, a u savremenom jeziku podrazumeva napore određenih grupa u cilju ostvarivanja svojih prava ili ravnopravnosti unutar društva. Početak školovanja žena datira iz 1500. godine pre nove ere, kada učenice pohađaju egipatsku medicinsku školu. U današnjoj emisiji imamo temu o uspešnim ženama. Pokrenut je jedan projekat zvani A-lista. U Srbiji je rađeno istraživanje vrlo ozbiljno kako sebe žene doživljavaju kao uspešne i uopšte da li se doživljavaju i šta je to što po njihovom mišljenju su parametri uspeha za jednu ženu. Pa kako ti to vidiš? Šta je uspešna žena i da li si se ti osjećala uspešno? I kada? I koliko? Od čega to najviše zavisi? A fakat je da si bila jako popularna i evo sada kada si odlučila da se opet vratiš poslu svom osnovnom i javnosti, da ćeš ponovo bivati sve uspešnije. Pa ja nekako mislim da je uspjeh kao i sve ozbiljne stvari u životu svakog čovjeka, pa tako i žene, ako si sada već spomenula, odgovornost. Čini mi se da je inače to jedan deficitarni pojam u ovim vremenima. Svi pričamo o slobodama, o slobodama, ugrožavanju sloboda, ali nitko ne poentira. Dakle, kad kažem nitko, mislim na one koji bi trebali biti glas naroda, neko ko se brine o tome, da li su to političari, da li su to sociolozi, da li su to, ne znam, pravnici, da li su to, ne znam, eto, u svakom slučaju neka, ajmo reći tako, intelektualna elita koja bi nas trebala voditi, niko ne poentira slobodu sa odgovornošću, jer sloboda bez odgovornosti i nije sloboda. Ženama je dozvoljeno učešće na olimpijskim igrama kao gledateljkama i kao učesnicama u 8. veku pre nove ere. A u 6. veku pre Hrista Sapfo postaje prva umetnica u antičkoj Grčkoj, pesnikinja, muzičarka i učiteljica socijalnih vrlina, što je preteča humanističkih nauka. U srednjevekovnim gradovima žene rade kao kovačice, mesarke, pekarke, svećarke, češljanice, vune, prodavačice. Do 14. veka postale su učiteljice, lekarke i hirurzi, iako nisu imale pristup obrazovanju niti pravo da se bave tim zanimanjima. A lista ženska inicijativa za povezivanje, razmenu i afirmaciju. I sa nama je doktorka Jasmina Knežević, prva žena opšte bolnice Bell Medic i jedna veoma uspešna i preduzetna dama. Mi žene, nažalost, ne koristimo i nemamo tu percepciju uspeha do kraja, jer verovatno da biste se osjećali 100% uspešni, morate da se malo i ogledate i u društvu, kako vas društvo percipira i koliko ste prisutni u nekom javnom životu, poslovnom životu. Mi smo žene malo ranjivije, osjetljivije, više se preispitujemo, nesigurnije i možda je to jedna stvar koju bi trebali poraditi na sebi i da jednostavno budemo i da naučimo nešto od muškaraca i da budemo, da imamo veće samopouzdanje. Krajem 17. veka jedna Venecijanka postaje prva žena na svetu koja je dobila sertifikat o znanju, odnosno diplomu filozofije na Univerzitetu u Padovi. 1825. Frances Wright osnovala je utopijsku komunu u Tenesiju i pokušala da ostvari postepeno ukidanje ropstva. Dragana Ognjenović, modna kreatorka, jedna od uspešnih žena koje su se našle na A listi i učestvovale u ovom panelu o uspehu. 20 godina imaš svoj brand Deo Dragana Ognjenović, imaš i brand Deo Home koji se bavi unutrašnjim uređenjem i još jednu drugu liniju, ali da li se osjećaš uspešna i u stvari kada si počela da se osjećaš uspešna, a definitivno to jesi u očima drugih, u očima čitavog društva i tvoje struke. Divna si, hvala ti, ali zaista moram da kažem, evo sad to smo malo čas i diskutovali, ja nemam osjećanje da sam uspešna i verovatno će ljudi misliti da sad ili je to nekakav demagoški pristup ili je možda samo prenemaganje ili pretvaranje, ali to je moje lično osjećanje. A zašto? To sad bih morala malo dublje da objašnjavam, ali smatram da
Ovaj posao je merljiv, a ja sam izabrala da budem ovde, prosto da kažem može da bude i bolje. A da li si razmišljala o tome šta bi trebalo da se desi i da postigneš da bi se osjećala uspešnom, jer ti kada si u takvom poslu zapravo stalno dolaze novi ciljevi i novi izazovi i nova mogućnost za frustraciju i za osjećaj neuspeha i za potencijalni neuspeh? Pa naravno, mislim, svako ko radi ima svakoga dana mogućnost da ne uspe, jel tako? I to je takođe deo nekog našeg života i meni to je postalo, da kažem, i jedno i drugo sasvim normalno. Ne mogu da kažem da se ne uzbuđujem zbog toga, ali radim da bude bolje, a sad ako se i desi nešto, pa mislim to je kao u sportu, mislim nije svaki izgubljeni meč potpuna propast. Mi vežbamo da budemo bolji i svakog dana, a sad kažem, ova profesija je takva da to možete do kraja života i tu je stalno se ta letvica pomera i ono što je tu isto važno jeste da se i kriterijumi menjaju i uopšte da kažem prosto mora jako mnogo da se uči da bi svakoga dana da bi se eto napredovalo. 1848. u Seneca Fallsu rađa se pokret za ženska prava u Sjedinjenim Državama. Usvaja se deklaracija o osjećanjima kojom žene traže pravo da raspolažu sopstvenom imovinom, starateljstva nad decom u slučaju razvoda, pristup obrazovanju, mogućnosti zaposlenja i pravo glasa koje žene i dobijaju na opštinskom nivou. 1854. tokom Krimskog rata započeta je obuka za medicinske sestre i tako se osnovala profesija medicinskih sestara, zahvaljujući kojoj je smrtnost u toku rata sa 42% smanjena na 2,2%. Sifražetski pokret, prvi pokret koji se borio za prava žena, osnovan je u 19. veku u Engleskoj. Ta odgovornost, ukoliko ne seže do krajnjih granica svakog našeg atoma kapilarno, mi ne možemo biti uspješni. Jer tada samo hranimo jedan prazni dio u sebi, kada postignemo, realiziramo neki uspjeh, ne znam kada ti napraviš sjajnu emisiju, kad ja sjajni album napravim, onda to zadovoljstvo od uspjeha završava. I javlja se ponovno ona zvijer glad za novim uspjehom da bi zatvorio tu neku stalnu potrebu za uspjehom pod navodnicima. Dakle, uspjeh je kada je čovjek odgovoran pa i ne uspije, on je uspješan. Jer zna da je dao sve od sebe, da je dao svo svoje znanje na kojem je radio, kojem je doprinio, oko kojeg se trudio i tada zna da je uspješan i kada se nije dogodio konkretan uspjeh nekog dana ili tjedna ili mjesta. Muškarci u stvari više žele da imaju ženu kao dodatak svom jednom opštoj slici ženu i decu, kao dodatak jednoj opštoj slici svog uspeha. Potpuno je kod nas prihvaćeno da muškarac koji je uspešan, koji zarađuje više od žene ili uopšte koji je ostvaren u nekoj profesiji, da on nema obaveze kod kuće, jer on radi. A žena koja radi, retko kada samo radi. Ona je u poziciji da ispunjava i sve druge uloge koje ima. Koliko je tebe u poslovanju sa modom ometao patrijarhalni model koji kod nas vlada i koliko primećuješ taj patrijarhat? Kada se govori o godinama, onda počinje da biva jako vidljivo, zato što ono što znamo, muškarci nemaju rok trajanja, dok žene zaista ga imaju i tu počinje ta trka sa mladošću i onda sa tim pravom na dodatni život koji muškarci često stiču, mislim, uzimajući to pravo zdravo za gotovo, a onda tu ima i posljedica koje ostaju, a to su deca koja sada obično, da kažem, kojima se obično bave majke. Tako da tu je moj, da kažem, ta moja vizura je iz života, iz prakse, iz komunikacije sa ženama, jer ja radim sa ženama jako mnogo i sve dok sam raznih sudbina i raznih kolaterala koji su se desili samo tako što je neko odlučio da, mislim, prosto ima pravo na sljedeći život. A muškarci obično, u stvari, tradicionalno od žene očekuju samo da bude dobra majka, odnosno dobra domaćica. I sve ovo drugo su skloni, sve druge velike uspehe da i da ih poreknu i da ih proglase za nevažne. Jel imaš taj utisak?
pa mislim, na partnere i na porodicu. Moguće, ali to je, ja vjerujem da je to zbog toga jer je to njima nebitno. Da. Oni se ne vežu uz nas, ja barem tako mislim, zbog naše uspješnosti. Mm-hmm. Za razliku od žene koju može fascinirati možda uspješni muškarac. Međutim, nekako, oni čini mi se da traže nešto drugo. Čini mi se da ih ne može fascinirati poslovni uspjeh ili nešto, nego upravo možda ta neka toplina koju žena može, jedino žena može zapravo pokazati. U tvom slučaju imaš dve ćerke, odrasle od 17 i 24 godine. Kako posmatraš ovako, gde je glavni ženski problem u svojoj glavi, odnosno u organizaciji svog života i gde mi žene u stvari sebi pravimo najveće zamke? Pa ja recimo evo već vidim koje sam zamke napravila. Jer ja sam stvorila jednu iluziju moje ćerke da će ona morati da radi to sve što radim ja. Znači da trčim sa posla da donosim nabavljeno, jer meni je jako važno da imamo zdravu hranu, znači da treba da bude uspešna na više planova. Jednostavno treba da prihvati da na nekim planovima to ne može da bude i da je to sasvim u redu. Sada pokušavam na taj način što im predočavam da nemaju takva očekivanja od mene više. Prepustila sam mnoge stvari koje sam ranije radila, zato da ne bi stvarala njima takav pritisak. Pa ne treba, deca u suštini uče i naše ćerke uče od nas, one uče iz našeg ponašanja. Deca uče, ne uče od priče, jer bismo svi bili savršeni da se od priče uče. Koji je roditelj rekao nemoj učiti i nemoj da budeš odličan đak. Ali mi primjerom svojim pokazujemo deci kakvi trebaju da budu. A šta misliš da žene ovako sebi zadaju da bi se osjećale uspešne? Da li malo preterujemo u očekivanju od samih sebe? Ma to je na ovim prostorima apsolutno, čini mi se. Dakle, žene sebi postavljaju doista vrlo visoke ljestvice. Pri tome se treba sjetiti, a to je da su do jučer naše bake bile uglavnom domaćice i bile sjajne u tome. Ove naše današnje generacije koje nije prošlo toliko puno godina od naših baka do danas, su žene sebi natovarile i biti društveno aktivne, puno više, ne znam, komunicirati, učestvovati u nekim društvenim događanjima, do posla, uspješnosti u poslu, karijere, ali nisu zbog toga izostavile i nije nestao ovaj dio u kojima i dalje se od nas očekuje, a to je da budemo dobre majke, dobre supruge, dobre kućanice ili tako. Tako da mi se čini da smo mi nekako sebi utovarile jako puno. I kad se to dogodi, onda uvijek nešto trpi. A evo i kada žene dobijaju pravo glasa. U Finskoj 1906. Norveškoj 1913. Danskoj i Islandu 1915. Austriji 18. Kanadi, Čehoslovačkoj, Poljskoj i Švedskoj također 18. Nemačkoj i Luksemburg 1919. Sjedinjene države 1920. U Španiji 1930. Belgiji, Italiji, Rumuniji i Jugoslaviji 1946. 1960. Sirimavo Bandaranaike u Šrilanci postaje prva premijerka u istoriji. Žene su uporne, onda imaju veće su diplomate. Možda baš u biznisu ili u političkom životu će moći da daju jedan novi kvalitet u ovom muškom svetu koji je prilično ratoboran, koji je prilično grub. Žene sa nekim svojim osobinama, sa svojim kvalitetima koji su nešto drugačiji od muškog jednog principa, mogu da naprave neko društvo koje će biti drugačije, ali ne znači lošije, možda čak i bolje, od čega će u ostalom celo društvo imati veliku korist. Prva žena otisnula se u svemir 1963. A prva predsjednica države u istoriji izabrana je 1980. na Islandu.
Iz istorije emancipacije žena vidimo da je to dug i promenljiv, neizvestan proces, pun prekida, novih ograničenja i mračnih perioda, koji su često nosili ukidanje već ostvarenih prava i sloboda. Do prošlog veka nije postojao veći deo prava i sloboda koje danas čini naš uspeh mogućim. I zato zbog svih ranije pomenutih žena koje su naše uspehe i emancipacije učinili mogućim, imamo obavezu da pomeramo granice i da i dalje stvaramo bolju budućnost za sve.